Ko je komponovao muziku koja je po sluhu članova Fipressi opevaće nam gospodin Boban Aranđelović, naš dragi kolega. Ovo nije slučajno, pošto ja pišem o muzici, očigledno da mi je zapalo da pročitam ko je dobio nagradu. Moram da vam kažem da muzika je vrlo zapostavljena uopšte u istoriji filma, a ima vrlo važnu ulogu. Ja neću da vas gnjavim time, to svi znate, da vidimo ko je dobio. Ali razmislite o ovome što sam rekao, muzika je vrlo važan faktor, ne samo fotografija, scenografija, scenarij, režija, igram i tako dalje. Najbolja filmska muzika u domaćem filmu, srpskom filmu, za 2015. dodeljuje se za film Panama Milanu Đurđeviću. Da li je to važno? Ja prvo želim da se zahvalim članovima žirija Fipressi na dodeljenoj nagradi. Zapravo ovo je prva velika nagrada u mojej karijeri, tako da mi samim tim, samo tom činjenicom puno znači. Nekako osjećao sam intuitivno da će se nešto ovako dogoditi, jer prosto ja sam pisao muziku za film Kosma, za čiju muziku sam dobio nagradu u Panami. I nekako sam shvatio kada me Pavle kontaktirao, reditelj Pavle Vučković u Paname, da nakon tog rada s njim da će uslediti neka nagrada, evo zapravo Muzej Jugoslovenske kinoteke se nalazi u Kosovskoj ulici. Kosna, Kosovska. Zatim, želeo bih da se zahvalim ekipi filma Panama, znači Tanji, producentkinji, Bojanu, koji je uradio izvršnu montažu, i Pavlu Vučkoviću, sjajnom mladom reditelju, koji ima još mnogo toga da pokaže, zaista. Jednostavno, kao ja, i on je malo obsesivno-kompulsivan sa svim detaljima, tako da kada pokušavate da uhvatite sve detalje, onda vam nekad suština pobegne iz ruku. To je tako. Hvala.